U ponedeljak 24. maja u 14.30 časova počinje 28. Koponik Biznis Forum. Rad foruma će se odvijati u hotelu Metropol, ali posetioci će moći da prate forum putem direktnog prenosa preko YouTube platforme. Naravno, ove promene smo uveli zbog korone, promenili smo mesto, vreme održavanja i format. Nadam se da će to biti samo ove godine i da ćemo već sledeće godine vratiti se u naše prirodno stanište na Koponik u prvoj nedelji marta. Tema ovogodišnjeg foruma je vrlo zanimljiva. Svet posle COVID-a, novi izvori rasta u promenjenim uslovima poslovanja. Želimo da damo odgovor na pitanje šta Srbija treba da uradi da bi iskoristila šanse koje upravo te promene koje su započete četvrtom industrijskom revolucijom, a ubrzane pandemijom, daju i donose zemljama u razvoju kao što je Srbija. Imaćemo čitav niz zanimljivih tema, zanimljive goste. Da pomenem samo da će naš specijalni gost biti profesor Branko Milanović. U forumu će učestvovati i direktor Mastercarda za Evropu, gospodin Mark Barnett. Učestvovaće i direktor Roša za Evropu i Aziju, gospodin Adriano Treve. Pripremili smo posebnu studiju Koponik Business Forum Review i studiju zajedno sa Rošom oko unapređenja personalizovane medicine u Srbiji. Sve drugo moći ćete u četvorodnevnom radu foruma da pratite putem YouTube platforme u direktnom prenosu. Pozivam vas da i to učinite. Vidimo se ovog puta u hibridnom formatu na Koponik Business Forumu.